postalo srce Srbije i srce ekonomskog razvitka Srbije i uskoro nam prolazi tu autoput, tako da ja mislim da su ljudi sve razumeli. Čini mi se da osjećate po prvi put i ovdje u Vranju još nedovoljno, još ne onako da bi bio zadovoljno, ali prvi put osjećate trend, čini mi se da se stvari pomeraju tako da se stvari dogodi. Ono čime ja nisam zadovoljan u Vranju, to je stanje u lokalnom budžetu i posle ćemo napravit ćemo za nekoliko radova specijalne timove, dakle, neću sada govorim o menima tih gradova. Ideje zbog radnih njegova, velike su obaveze, velika zaduženost, ali gdje se i dalje proizvode deficit. Oni će da hoće morati da se promeni i tek kada počnete da pravite suficit u lokalnom budžetu, možete da isplaćujete u njegu. Nije problem da država pomoga, čak da isplati dug, ali neće država da isplaćuje dug dok vi ne uredite to pa imate suficit u budžetu umjesto deficita. Vam isplatimo sve. Ja moram da vedem da smo jednom gradu dali 12, 13, 15 miliona evra. Prethodne 3-4 godine. Ili tako? Možda i više. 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 I 20 miliona evra. I dalje su dugovi nenormalni. Zato što neko računa, država je tu da pomogne uvek i u svakom trenutku, ja ne moram da vedem da ovdje disciplina. To su stvari koje ćemo u budućnosti morati da menjamo i to su stvari koje me brinu. To što će ja ne reagujem ljudi kad oni dođu i pa pričaju i o medveđi, da ne govorimo o svemu drugom gde živi svega 7% Albanaca. U tih 7% sam ih počastio. Nema ni 7%, ali to je što je radim, že morate da slušate sva koja kačuva. Slušao sam Kadrija Veselija koji kaže da će kod Niša da se zustavi. Dobro, oni su mnogo jaki, veliki, mi smo mali. Vidjet ćemo, možda dođu i do Smederevskoj Palanki. Ali ne bih se gledao.